Da li smatraš da si lenj? Nisi jedini. Određena neurološka ispitivanja i testiranja tvrde da smo svi mi u stvari rođeni lenji. Kako to, pitaš se? Naučnici su otkrili kako smo mi ljudi jednostavno programirani da čuvamo sopstvenu energiju. Zbog toga se često nesvesno prilagođavamo tome da sve što radimo, radimo na što jednostavniji i što lakši način. Što se mene tiče, ova otkrića pokazuju da su naši mozgovi urođeno naklonjeni sedenju, rekao je Matthew Bosgontier, postdoktorski istraživač Univerziteta Britanska Kolumbija u Vancouveru, koji je vodio studiju zajedno sa Borisom Ševalom sa Univerziteta Ženeva u Švajcarskoj. Rezultati imaju smisla sa evolutivne tačke gledišta, rekao je Matthew. Očuvanje energije je neophodno za nas kao vrstu svakoga dana. Ljudi koji nevoljno vežbaju, trebalo bi možda da znaju da problem nije samo do njih. Ljudi su prirodno skloni neaktivnosti, ali možemo i svesno da odlučimo da se pomerimo, rekao je on, bez obzira na to šta naš mozak mislio. Da, moguće je pobediti lenjost u 6 koraka. Da li je lako? Ne. Nije lako. Međutim, ukoliko imate dovoljno jaku želju da gospodarite svojom lenjošću, evo dokazanih 6 pravila koja će vam definitivno biti od pomoći. Broj 1. Odmaraj se dovoljno i hrani se zdravo. Umor može biti jedna od najvećih prepreka aktivnostima, odnosno jedan od najsnažnijih saveznika vašoj lenjosti. Zato je za početak najbitnije da se kvalitetno odmorite. Ukoliko niste odmorni, vaša efikasnost će dokazano ispaštati. Na svim nivoima, i psihički i fizički. Mnogi eksperti su saglasni da je neophodno da imamo bar 7-8 sati kvalitetnog sna u toku dana. To podrazumeva da smo spavali 7-8 sati bez prekida, a ne da smo se budili na svaka 2 sata ili da smo u toku jednog dana spavali više puta, pa onda kada sve to saberemo dobijemo 8 sati. Ukoliko našem organizmu ne pružimo dovoljno odmora, pre ćemo posegnuti za nezdravom ishranom, a ishrana, pored kvalitetnog odmora, igra ključnu ulogu u celom ovom procesu. Ukoliko u svoj organizam ne unosimo dovoljno zdravih namirnica, vrlo je moguće da nam zaista nedostaje energije, a samim tim da nas taj nedostatak energije sprečava u tome da budemo aktivniji. Krofne, čipsevi, slatkiši, hleb, keks, sve je to hrana poznatija kao loši ugljeni hidrati. Pa razmislite koliko ih često konzumirate. Možda je vreme da ih se rešite i povratite onu izgubljenu energiju. Jedna od najvećih opasnosti je definitivno šećer. Ma koliko privremene energije dobili, šećer će vas uvek na kraju vrlo brzo učiniti umornim i jedino što ćete od njega dobiti je potreba za odmorom i za još šećera. Drugi korak, prestani da snuzuješ. Lično, nikada mi nisu bili jasni ljudi koji, da bi se recimo probudili, odnosno ustali u 8 ujutru, podese prvi alarm u 6:55, drugi u 7:10, treći u 7:18, a četvrti u 7:22. Ili jednostavno podese alarm dosta ranije od momenta u kom žele da ustanu, kako bi imali dovoljno prostora da svesno alarm više puta odlože. Moram da vas razočaram, na ovaj način ne dobijate dodatnu energiju i tih dodatnih 5 minuta spavanja vam neće doneti ništa. Odnosno, da se ispravim, sve što ćete dobiti na ovaj način dokazano je umor. Upravo zato je bitno da odete na spavanje na vreme da biste bili spremni za naredni dan, odnosno da biste imali dovoljno energije da se suprotstavite vašoj lenjosti. 3. Započni dan sa pozitivnom energijom. Najgore što možete da uradite je da svoj dan započnete okruženi negativnom energijom. Bez obzira u kakvom ste okruženju, eliminišite destruktivne navike. Jedan moj prijatelj čim otvori oči počne da čita naslove u dnevnim novinama i tabloidima. Zamislite tu količinu negativnih misli za početak dana. Mi nismo negativna bića. To možemo da vidimo i kroz nauku, odnosno kroz to što naš organizam luči hormone sreće kada smo okruženi pozitivnim stvarima. A upravo ti hormoni sreće utiču pozitivno na bukvalno ceo naš organizam. Zato je za početak dana odličan izbor biti nasmejan. Da, čak i na silu. Lakše je nasmejati se. Naučnici kažu da se 43 mišića angažuje kada se mrštimo, a samo 17 kada se smejemo. Pogledajte neki motivacioni video, pročitajte neki kratak inspirativan tekst i zahvalite se iz dubine duše za sve ono što danas imate u svom životu, a što ste nekada želeli da imate. Zahvalite se na tome što imate još jedan dan ispred sebe i još jednu priliku da uradite nešto dobro za sebe i za svoje najmilije. Za to da ovaj svet postane lepše mesto za život. Pustite neku veselu muziku. Muziku koja će vas napuniti pozitivnom energijom i uradite par osnovnih vežbi u svega nekoliko minuta. Nakon toga predlažem tuširanje, ali ne vrućom, već hladnijom vodom. Ne toliko hladnom da se naježite čim pomislite na tuširanje, već hladnijom vodom koja će pokrenuti vašu cirkulaciju i koja će vas totalno razbuditi.
Verujte mi, nakon svega ovoga bit ćete spremni i motivisani za sve što donosi novi dan. 4. korak. Odredi jasne ciljeve. Ovo je jedan od najvećih neprijatelja vaše lenjosti, jer bi upravo ciljevi koje pred sebe postavite trebalo da budu jedna od najjačih motivacija koju ćete imati za svaki novi dan. Odredite jasne, realne, konkretne i što je najbitnije ciljeve koji su vam bitni. Od srca preporučujem SMART metod određivanja ciljeva u kojem ćete svaki svoj cilj razložiti na nekoliko elemenata i na kraju dobiti cilj koji je specifičan, merljiv, ostvarljiv, odnosno realan, vama lično relevantan i što je jako bitno vremenski ograničen. Nakon što ste odredili jasne ciljeve, potpišite ugovor sami sa sobom i obavežite se na maksimalnu posvećenost ovim ciljevima. Kakav sam ja to čovek ukoliko ne ispoštujem svoju reč? Korak broj 5. Budi organizovan. Odmah na početku dana pripremi sebi spisak zadataka i obaveza koje želiš da odradiš u toku tog dana. I kako određeni zadatak ispuniš, precrtaj ga sa liste. Verujem da će te to dodatno napuniti pozitivnom energijom i da će ti dati dodatni elan da nastaviš sa produktivnim danom. Svakako da će sve ove aktivnosti i obaveze biti u skladu sa tvojim ciljevima koje si sebi odredio, a o kojima smo govorili u sklopu 4. koraka. Ono što se meni lično pokazalo kao najefikasnije po pitanju organizacije jeste Eisenhowerova matrica. Često na sebe preuzimamo veliki broj obaveza i nije ni čudno da nam se isto tako često dešava da dođemo do kraja dana, osvrnemo se na sve ono što smo uradili i vidimo da nam je pola stvari koje smo planirali da uradimo u tom danu ostalo neurađeno. Eisenhowerova matrica je jednostavan, a efikasan sistem organizacije koji možete da počnete da koristite bukvalno već danas. Uz pomoć ove matrice možete da raspodelite zadatke prema njihovoj važnosti i hitnosti. Hitno i bitno. Ovdje ćete svrstati sve one zadatke koje iz nekog vama poznatog razloga morate da uradite odmah jer su vam izuzetno bitni. Bitno, ali ne i hitno. Ovdje ćete svrstati aktivnosti i zadatke koji su vam bitni, ali vam nisu hitni. Hitno, ali ne i bitno. Naravno, ovdje svrstavate sve one zadatke koje morate da uradite hitno, ali koji vama lično nisu previše bitni. Ja ih iskreno, Bogu hvala, imam jako malo. Nije bitno, nije hitno. Ovaj segment je meni uglavnom uvek prazan, jer ako nije ni bitno, a nije ni hitno, zašto bi svoje vreme uopšte trošio na to? 6. korak. Prestani da koristiš izgovore. Znam, nije lako. I svestan sam da je mnogo lakše pronaći desetine, ako ne i stotine izgovora. Zašto je lakše ostati lenj? Ovog puta odaberite teži način. Priznajmo sebi, niko od nas u stvari ne želi da bude lenj. Niko od nas istinski u dubini duše ne uživa u toj lenjosti. I što je najbitnije, niko od nas se nikada nije osjećao istinski ispunjeno tako što je bio lenj. Ja lično ne poznajem ni jednu osobu koja je lenja, a koja bukvalno puca od sreće. A vi? Eliminišite sve izgovore. U redu je dati sebi oduška. U redu je odmoriti se. U redu je odložiti određene obaveze za nekoliko sati, pa čak i nekoliko dana. Ali ukoliko to radite redovno i ukoliko postoje stvari koje ste rekli sebi da su vam bitne i da ćete ih uraditi pre mesec, 3 ili 6 meseci, a još uvek ih niste uradili, savjetujem da počnete sa primjenom ovih 6 koraka.